odgovara Milojku Pantiću naslovom knjige Milojko Pantić Pušikurčević. Jesi malo skaradno, ali tako? Pa malo više, stvarno. A sam ja ratni zločinac? Ako sam ja ratni zločinac, onda je on Pušikurčević. Ja bolji izraz nisam mogao da nađem za njega, onako gledajući njegovu fizionomiju. Jeste razmišljali o nekim drugim izrazima? Nesam. Ja o mnogim izrazima razmišljam. Šta je bilo u konkurenciji? Šalim se, ne treba mi odgovori na to pitanje. Pa kod njega gledam njegovu fizionomiju, gledam u oči, gledam u ponašanje. Verujte mi, boljeg izraza nije bilo. To je, dakle, jedna knjiga tek izašla i štampe. A i to mi poklanjate. I to vam poklanjam. Mogu da ja uzmem ove? A ove da vratim. Mislim, poklonite nekome kome će se svideti naslov. Dobro. A druga, ja lepo kažem nekad se plašim vaših naslova, bilo je što šta predstavljeno... A druga opet jedan primjerak novinarke iz Danasa.